Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno naše druženje nedeljom. 34 stepena u gradu i prava temperatura za današnji praznik. Danas Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju slave Ognjenu Mariju, dakle svetu veliku mučenicu Marinu, u narodu poznatiju kao Ognjenu Mariju. Danas je veliki praznik, danas se ništa ne radi, danas se samo uživa. Neki slave, onima koji slave, danas želimo sretnu slavu i zdravi bili i slavili još mnogo godina. A kada je praznik i kada se ništa ne radi, onda se u našem narodu tradicionalno uživa. Gde ćete bolje uživanje kada je tradicija, kada je naš narod u pitanju, nego ako imate muziku, najbolje ako ima harmonika. Ako je majstor za harmonikom, ako je vele majstor za harmonikom, onda uživanje bude 100 puta bolje i neverovatno. E sad, zato smo mi ovaj dan i želeli da negde svima onima koji slave i onima koji bi želeli da uživaju u ovom danu ulepšamo harmonikom, vele majstorom za harmonikom, dobrim zvucima, dobrim ritmom i dobrom pesmom. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da mlađe generacije, ali ja mislim da nema generacije koja ne zna za ovo ime. Zašto? Zato što je ovo ime koje se provlači kroz 4 generacije. Dakle, u 4 generacije unazad, u svetu dobre muzike, u svetu harmonike, ime, kada kažete Meger, znate da je to onako vrh i sam zenit svega što je moglo da se odsvira i nije moglo da se odsvira na harmonici. Zato kažem, mislim da ne postoje generacije koje ne znaju, jer ako ne znate za jednog Megera, znate za sina, znate za unuka, oni najstariji su znali za oca. Meni je veliko zadovoljstvo što mogu da pozdravim čoveka koji je sa harmonikom proputovao ceo svet, čoveka koji je 76. bio prva harmonika Jugoslavije u vreme kada smo bili zaista velika zemlja i kada je tržište bilo veliko i konkurencija je bila nemilosrdna, on bio najbolji. I onda je, kako je on učio od svoga oca, tako je naučio svoga sina, sada i unuka, zato i kažem, nema generacije koja nije čula za ovo ime. Sa nama danas Miroslav Stojiljković Meger. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. I sad, Miroslav Stojiljković Meger i ovo što on drži u rukama je harmonika koja je old-timer, Rolls-Royce, jel tako, Mercedes među harmonikama, jel? Jeste, kad sam bio 7. razred, odnos mi je kupio tu u Italiji. Jel tako? Jeste. I to je sada, posle toliko godina, ponovo u vašim rukama. Prvo, rekoh, zato sam rekla, vrlo često kad se predstavljaju gosti, pa sad kao, možda mlađim generacijama nije poznat ili je poznat našoj generaciji, srednjoj generaciji, nema generacije u kojoj se ime Meger nije čulo, nije se čulo za ime Meger i nije se čulo za vašu majstoriju. Upravo zbog toga što iz generacije u generaciju se to umeće prenosilo. Tako je. Vi ste od svoga oca učili? Da, pa sam predao mom sinu, pa onda unuku. Jel bilo podmoranje, što bi se reklo, pošto je otac svirao, pa ste podmoranje morali da naučite? Ne, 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 nikako. Ja sam od 1. do 4. razreda sam naučio 10 stvari. Aha. Samo slušajući oca i gledajući. I onda kada je već to tako krenulo, šta je mogao otac drugo nego da vas uči? A kako je išlo sa sinom i sa unukom? Jel su bili voljni da uče? Voljni za sina, on danas vežba 10-12 sati i harmoniku i klavijature. I zato ima posla i mislim da je jedan od najboljih možda u Evropi, možda i šire. A unuk ide našim stopama. Nikola se zove. I tu nema, ali tu nema, to je porodični biznis. Kad neko napravi takvo ime i kad se u svetu muzike i muzičara zna da je to sinonim za dobru pesmu, za izuzetan kvalitet, za izuzetnu umeće, tu nema mnogo biranja. Prosto to vam je porodični biznis i morate se tome. Još ovo sam zaboravio da kažem. Moj sin ima čerkicu Lolu, 3 godine. Ona je toliko muzikalna da ja sam i sad ću donosi, i njoj sam kupio harmoniku da učim, pošto je opasno peva i još da naučimo da svira samo. Dobro, znači imaćemo još ćemo imati u porodici Megera, imamo još talentovanih mladih ljudi. Kada ste počeli, ja rekao, 76. prva harmonika Jugoslavije? Jeste, a ja sam sa 8 godina počeo da sviram.
Mnogo, mnogo davno. Mnogo davno. Ali eto, tih 70-ih, 80-ih godina, sad o tome, to možda ne znaju mlađe generacije. Zemlja je imala 22 miliona stanovnika ili tako nešto. Bili su izuzetno, izuzetno je bila jaka konkurencija među muzičarima, među pevačima, bilo je izuzetno jakih festivala. Probiti se među takvim veličinama i da se za vas čuje na teritoriji cele Jugoslavije je bilo vrlo teško. Kako su izgledale te godine iz vašeg ugla? Pa da vam kažem iskreno, prvo sam morao mnogo da vežbam. 10 sati sam svirao dnevno, 10 do 12 sati. Onda sam prvu ploču snimio 79. godine za Jugoton iz Zagreba. I sada imam već 6 kaseta i CD-a Kole i Čočeke do sada snimljene, oko 74 otprilike, ja mislim. E sad, ali da biste mogli da snimite za Jugoton, moralo je zaista se dokažete. To je onda znači bilo ta prva harmonika i onda se, kako se to radilo? Ste se vi, što biste reklo, nudili ili su vas oni zvali? Kako je, vi pošaljete nešto, oni odluče da li to može se snimiti? Ja sam poslao snimak i onda su oni poslali, uplatili mi avionsku kartu Beograd-Zagreb. Ja sam bio 3 dana gore kod njih i prihvatili su mi taj projekat. I to je se stvarno prodalo mnogo, mnogo, ne znam tačno da ne slažem sada, ali dosta se prodala ta ploča i kaseta. Tada su bile ploče, tada i nisu bili ovi CD-i. Da, da. Tada je bilo mnogo ozbiljnih produkcijskih kuća, eto, rekao ste Jugoton. Jugoton, Beograd, RTS, RTB u stvari tadašnji. Diskos iz Aleksandrovca, Župskog. Uglavnom, opet mnogo jaka konkurencija i mnogo jaki festivali. Kako je bilo sarađivati? Naravno, kad ste snimili taj prvi, htio da kažem CD, ali tu prvu ploču, kad ste snimili svoju prvu ploču, onda je već možda bilo lakše, ili bilo lakše, onda se već čulo za vas. Pa, jeste. Ta reklama znači mnogo u životu. I kako su izgledali koncerti i gostovanja i, što bi se današnjim rečnikom reklo, svirke u tadašnje vreme? Pa svirao sam, nećete verovati, tada su pravili se oni ispraćaj. Znao sam da sviram po 10 dana, kad sam ja slobodan, tada su ljudi tražili. Aha, znači tako se uklapali datumi za veselja kada ste vi slobodni. Da. Moj orkestar se zvao i tada i sada Niške Meraklije. I samo Megeri Niške Meraklije. I onda majstore kada si slobodan, tako su me zvali. Bata Meger. Jel bilo, ja rekao, uz harmoniku, sa harmonikom ste proputovali ceo svet. Kako je krenulo to gostovanje po inostranstvu? Je li se isto tako, jel? Pa jeste. Mene su obično zvali svi ti gazde, privatnici koji su iz Kanade, iz Amerike, iz Australije, šta ja znam, po Evropi, svuda, da im razradim te kafane. Aha, znači kad vi svirate, onda kafana puna. Kafana puna, napuni se za par dana i to je kao... Ali šta bude onda kad vi odete u drugu kafanu? Jel ostane kafana? Pa ne znam. Što se vas tiče, vi ste vaše odradili. Ja sam svoje odradio, da. Tako je. Je li bilo razlike? Je li ima razlike kada svirate kod nas, kada svirate u inostranstvu? To su sve naši ljudi. Uglavnom dolaze i tamo i ovdje su, naravno. Ja sam uvek volao da dam maksimum sebe i dalje kafana, dalje koncert, dalje svadba, tezga, isto sam svirao. Zato što stvarno sam zavolao tu harmoniku i zato sam i doživao s njom penziju. Da, ali mislim, nema penzije. Nema, muzičari ne idu u penziju dok može da drži harmoniku. Kao što znate, i bio sam 3 godine lični harmonika Sveste Zmijanac, kad je najpopularnije bila. I sad, to je vrlo interesantno. Njoj sam napravio pesmu Kazni me, kazni, to je moja pesma. Jedna od njenih najvećih hitova. Vesna Zmijanac je u ono doba o kojem govorimo bila zaista neverovatna zvezda. Vesna Zmijanac je jedna vrlo specifična pevačica sa neverovatnim vokalnim sposobnostima, sa izuzetnim pesmama i sa neverovatnom energijom. Kako je bilo raditi sa njom i kako je bilo pratiti je po njoj po turneji? Da vam kažem, kada ona hoće da peva, ja sam tu priču, možda sam malo izmislio, ali to do nje je isto bito. Kada hoće da peva, kao da gledaš Michael Jacksona. Znači, ona je ta, ali kad kaže neću da pevam, ona neće da pevam. Nema sile. Nema sile da je natera niko. Tada su se koncerti održavali na stadionima. Jesu, koncerti, hale, sportova, stadioni i tako dalje. Svuda sam... Gdje je bio najposećeniji koncert? Gdje je bilo najviše ljudi, jel pamtite? Pa pamtim, u hali sportova oni su ovde, to je haos bio. Dva koncerta po 6.500 ljudi na jednom koncertu. I drugi spojeni. U istom danu? U istom danu. Jer prosto hala nije mogla da primi toliko ljudi koliko je karata prodato. Ali baš tako.
A kako je bilo u drugim delovima tadašnje Jugoslavije? Skoro je svuda isto bilo. Da li je to bio Beograd, da li je bio Šabac, da li je bilo gore na severu. Pa tad je još uvijek bila stara Jugoslavija, Zagreb i tako dalje, Novi Sad. S kim je bilo najteže raditi? Pa da vam kažem, sa njom sam imao veliki problem. Ona je mnogo zahtevna bila. Ona je uvek tražila, tad su bile Ljute Papričić orkestar, Dragana Tica iz Prokuplja i i ja kao solista. Boga mi tražila je od nas da to zvuči kao, maltene, kao ploča uživo. Kao studijski album. Snimak. Dobro, ajde, mi ćemo sad da bude malo red priče, red muzike. Počet ćemo od jednog kola, Megerova Bugarka, je li tako to? Zašto je Megerova? Ste vi dodali neki svoj... Pa ja sam to nešto nasledao, neke dele od oca i nešto sam sam izmislio. I ona se svira u svim folklorima u staroj Jugoslaviji i novoj i ne znam gde, i u Bugarskoj i u Makedoniji, ne znam gde ja sam. I onda je to, vi ste zapravo napravili nekog, sad prosto simbiozu nečega što je poznato i nekih vaših delova i nečega što je vaš otac smislio i zato je Megerova Bugarka. Pa zato sam, tako sam. Dobro, mogli bismo da čujemo malo Megerove Bugarke, pa nastavljamo razgovor. Sad je jasno što su se veselja prema vama organizovala. Sve ne znam ko od igrača može da dostigne ovakvu brzinu i ovakav tempo. Za ovo treba kondicija. Kondicija dobra. Opasna. Rekli ste, Vesni Zmijanac ste napravili jedan od njenih najvećih hitova, Kazni me, kazni. I produžio sam je karijeru za 20 godina. Jel tako? Za 20 godina. Jer tad bio tačka preloma kod nje. Pa jeste. Ona me pitala, Megere, šta
da snimim sa tom, sada da bi me opet publika prihvatila kao neko uniti crne oči. Ja kažem, mora da bude pesma koja će da liči na tu pesmu. I to je fošpjel te pesme od moje Robot Kolo, čuveno, Baba Roga Robot Kolo se zvalo. Dobro. Ja sam jedan deo toga ubacio u fošpjel i to je, verovali ili ne, to je onda bila eksplozija tada u to vreme. Eksplozija, sećam se na tim stadionima, na kuhalama, to narod je čudo pravio. Kad čuje tu pesmu. Da, da. Ali faktički je 80% liči na neku uniti crne oči. Jeste pravili pesme za još nekog? Pa skoro za sve. Za Batu Zdravkovića, Pošao sa bajkom u tuđu zemlju. Safet Alija je snimio ovu moju pesmu koju ću ja kasnije otpevati. Pusta mladost, pa Riki Lugunjić pokojni. Za njegovog sina Igora sam pravio i za skoro sve pevače. Stare Jugoslavije. Stare Jugoslavije. Ja to što napravim, ja to testiram tako da ako narod zavoli kad je na veseljima, to prolazi sigurno. Ja osjećam da će to proći i kod naroda. Dobro, odlično vam je bila metoda. Je li bilo teže ili lakše raditi? Je li može to uopšte da se poredi ono vreme, kad govorimo o staroj Jugoslaviji, o sada vreme? Pa ne znam šta da kažem. Tržište je drugačije, muzika je malo drugačija. Ja sam imao tu možda i sreću, a mislim da sam bio dobar harmonikaš, da me svi traže i tako. Šta da kažem, i Vesna Zmijanac i Brena tada i u to vreme i ove mlađe pevačice i pevači. Što se muzičara tiče, je li bilo lakše raditi u ono vreme ili sada? Pa mislim da je možda malo lakše bilo, ne znam. Tada, da. Čini mi se barem da je bilo lakše. Ali nekako, drugačija su vremena, tada je prosto ili znate da svirate ili ne znate, ili umete da pevate ili ne umete. Tako je. Nema nekih autotunova, nema neke kompjuterizacije muzike. Nema, sada možda... Sada je sve prosto... Sada u studiju može da peva svako. Tako je. Mi mu tako napravimo tu muziku da... On samo treba da šapući jedni stru. Dobro, ali eto, zato kažem, pravi majstori ostaju pravi majstori i u neko novo digitalno doba, pa sad ono što čujete ovde, to čujete... Ali je teško bilo pogoditi što narod voli. Jel' tako? Znači, to moraš da osjetiš, mora da imaš neki, kako se to kaže, ne znam, osjećaj. Neki osjećaj, pa dobro, u tome je valjda i razlika između onih koji dugo traju i onih koji zasijaju, pa ugasnu vrlo brzo. Šta da čujemo mi onda kad smo već pošto dosta priče, ajde ovu majstoriju. Ajde slušamo majstoriju. Jablaničko kolo je sledeće, je li tako? Ništa nije. Moji ljudi, Batameger kada svira, srce hoće da poludi. We'll be right back.
nešto, što kažete, samo neki čovjek, neki s juga ovog našeg, ma kako zasiran čovjek, si mi počeo da mrdamo, da se da, fenomenalna energija i onda ne može čovjek da bude miran, kako vi kažete, srce hoće da poludi, je li tako? Da. Kada je krenuo vaš sin da se bavi muzikom, je li bilo ono, pošto obično deca poznatih roditelja imaju tu presiju da mora da bude makar kao tata, ali negde je, bi trebalo da bude i bolji. Je li bilo njemu to teže? Sad dobro bi bilo, ali znamo da on ne voli da se snima, nateraćemo jednu celu familiju da dođe. Napravit ćemo izvođe, da. Da, je li bilo njemu opterećenje to što je vaš sin ili je, ne znam, ajde, bilo olakšavajuće? Pa ja mislim da je imao malo nekog primustva, što sam ja poznat harmonikaš otac. Ali morao da dokaže da je dobar tam, barem koliko i vi. Morao je da vežba 10 do 12 sati dnevno. To su moje neke torture bile koje sam ga ja, što kažu, zadojio sa time. I on je vežbao 10-12 sati i 2002. godine je bio dva puta prva harmonika Srbije. Znači, ipak je... Urodilo je plodo. Priznaste li mu nekad da je bolji od vas ili još uvek ne? Sad je bolji stvarno. Sad je bolji, jel? Sad je bolji stvarno mene. E pa dobro. E sad mi je želja da naučim i unuka da i on bude bolji od mene. Pa nije to gotovo, pa ima unuka, pa i unuk i unuka, pa ima tu, nemajte ušte to. Ako mislite dokačite harmoniku o klin, nema ništa od toga. Znači, to ostaje tako kako ostaje. Dobro, sad ćemo čuti nešto što rekao ste malo pre, snimio je Safet... Alija, Bata Zdravković. Pusta mladost je pesma, je li tako? Pusta mladost je ovaj Riki Luvonjić, pokojni i tako dalje. E pa dobro, sad ćemo čuti kako to zvuči u izvornom izvođenju, ajde da kažem onoga koji pesmu i napravio.
E pa, bravo. Znači, pusta šteta što sad ovo televizijski studio nije prirodom dat ambijent za ovakvu pesmu. Dobro. Ali ovako nije loše. Biće prilike i za taj prirodni ambijent. Nikola, unuk, je li tako? Da. Ima koliko godina? On ima 16 godina. 16-17 godinu, jel hoće on da prati, da sluša kao da hoće? Hoće, vežba, stalno sluša me. Nadam se da će biti od njega nešto. Biće sigurno ako se uzme u obzir genije, ako se uzme u obzir upornost. Unuka, rekao ste, ima 3 godine, 4, Lola? 3 godine, puni 4. septembra. I ovo nije to što mi je unuka, nego je stvarno toliko je talentovana za pevanje i za sviranje. Ja rekao samo da pitam da li se kod vas talent samo po muškoj liniji prenosi kada ono, evo, dobro. Izgleda da je evo i žensko sad. Evo sada i ovo. To je neki, ja toliko, puno mi je srce, verovali. Pa kako izgleda onda vaša porodična slavlja i veselja? To onda svi pevaju, svi sviraju, svi. Pa svi sviramo, svi pevamo, iskreno. Dobro, odlično. Kakvi su, hajde da kažem, planovi za neki naredni period? Šta ćete raditi i dalje? Vi ste i dalje aktivni, sin je aktivan, evo unuka ide vašim stopama. I dalje se radi, i dalje se svira, i dalje radimo, ste najdraženiji. Svira, sin non stop svira, ja tu i tamo. Ja sam se malo više opredelio za te jake svadbe, za te po Evropi, po vlaških cigana. U stvari tu najviše ima i para. Jasno. Praktičnost pre svega, da. I zato sam i prošao sa harmonikom skoro ceo svet. Samo u toj Rusiji nisam bio. Je li tako? E pa evo sad, pošto nakon ove emisije Rusija zagarantovana uopšte, sredit ćemo vi to nekako. Gde je bilo najlepše kada ste već išli po tom belom svetu? Gde vam je bilo najlepše? Meni je ostala Amerika je lepa, ali Kanada i Australija nekako mi je to... Najlepše je bilo tamo. Tu sam se najlepše... Je li to bilo do ljudi ili do... Dobro sam prošao u Engleskoj, tamo mi garanciju za vize uvek su mi davali kralj Aleksandar i njihovi prijatelji tamo iz Birmingena, iz Engleske. Tamo sam jako poštovan kao muzičar i kao harmonikaš i kao pevač i kao zabavljač. Vodio sam i sina. 14 puta sam bio u Engleskoj, 12 puta u Kanadi, 8 puta u Americi, godinu dana u Australiji. Malo li? Evropa na stotine puta. I sad dobro, to što ste rekli i muzičar, i harmonikaš, i zabavljač, to su zaista talenti koji mora da idu jedan uz drugog ako želite da imate takav uspeh. Jedno je biti virtuoz na harmonici, ali ako ne umete sa ljudima, ako ne umete da šarmirate, da zabavite... To znači najviše, ja mislim, ipak. Mislim da zbog toga, naravno, umeće je evidentno vrhunsko, ali... Treba znati priče. Ja ovako možda ne vredim ništa, ali kad stavim harmoniku na grudi, nešto, kao da mi Bog da neku moć za taj narod. Verovali li ne? Je li tako? Bez harmonike niste tako duhoviti? Ne znam. Ja tako mislim. Ali kad stavim harmoniku, kao da mi Bog da neku moć da ja mogu da manipulišem ljudima. U stvari je muzika to. Ja ih razgalim im dušu muzikom. Upravo. Muzika jeste nešto, em je univerzalni jezik, em je nešto što zaista, evo, mi ovde po studiju počesmo da mrdamo ovde, počesmo da pevamo, počesmo pođe i žal za mladost i sve živo je krenulo, ali kada imate pored sebe neko ko je tako nasmijan, neko ko je tako zrači, ja verujem da ste pravi magi na veseljima i da je sad potpuno jasno zašto još uvek ljudi traže samo Megera. Zato još uvek trajim. I mlađeg, ajde da kažemo, i mlađeg, i mlađeg, ali... Na mlađima sve to staje. Ali dobro. Dobro, onda da se dogovorimo da neki sledeći put okupimo sve, da bome. I da vide ljudi šta Stojiljković i šta Megeri mogu zajedno. Obećavam to, morat ću ne poslušati, ipak sam ja najstariji. Naravno, znači, sledeći put se vidimo u punom broju. A sad za kraj... Da čujemo još jedno kolo, Rumenka je u pitanju. Vi možete da zaigrate kod kuće, a ja ću se sklonim iza kamere, pa ću i ja malo. Hvala. Hvala i vidimo se sledeći put u punom broju. We'll be right back.
Dakle, čuli ste Miroslava Stojiljkovića Megera i kako smo se dogovorili, sledeći put svi na broju. Svi muzičari iz porodice Stojiljković ovde, pa odavde u prirodni ambijent za ovako veselje. Hvala vam veliko što ste bili gost televizije. Hvala vam i hvala gazdi televizije. Pa stari drugari. Hvala vama i celoj ekipi. I ništa. Da ste mi živi zdravi 100 godina. Što pre se vidimo, za ovakvu energiju i za ovakve zvuke. Čuo vas Bog. Takođe. Hvala najveće. Idemo na reklame, nakon toga slede priča iz sasvim drugog ugla koje nam kao i svake nedelje priča Milena Vidojković.